Mislim da su ti Yeti i moji rođaci. Hoćeš da me povedeš tamo? Ja ti dajem svoju reč. U redu, koju? Ma, to je samo figurativno. Zvuči dobro, a koja? Jesam li dobro shvatila? Ti ideš na put oko sveta da nađeš Yetije. Ja znam tajne puteve kroz planinu. Shangri-La! Zovemo ga. A šta to znači? Beži, mrzimo te.